Iz dana u dan s patrijarhom Pavlom. Istinska slava dolazi jedino od Boga. 19. novembar, 2. decembar. Sveti starac Porfirije, atinski Kafsokalivit. Vaša svetosti, svi ljudi žele da uspeju u svom poslu, od malena, da budu najbolji u školi, kada odrastu na radnom mestu, u svom zanimanju. Uspeh svako hvali, a neuspeh se ne ceni. Da li je težnja ka uspehu, ugledu, poštovanju među ljudima i slavi nešto što je loše po sebi? Nikada ne zaboraviti reči iz Evanđelja Svetog Jovana. Kako možete verovati kad tražite slavu jedan od drugoga, a slave koje od jednoga Boga ne tražite? Jovan 5:44. Želeći da nas ljudi hvale, svakako i sujete, iz čega bi drugog, samim tim onemogućavamo i sebe i drugog da tražimo onu stvarnu slavu koja dolazi od Boga. Jer ljudi, kad su dobronamerni i mudri, nisu kadri da uvek sagledaju sve i mogu da se prevare. A da ne govorimo o onima koji iz svojih interesa ili hvale nekoga ili kude nekoga. Ali kod Boga ne možemo se predstavljati boljim nego što jesmo, neistinom, nepravdom i čime bilo drugim. On vidi naše misli, čuje naše reči i vidi naša dela, ma i u tami ih mi tvorili i platit će nam svakome po zasluzi, jer nas je on obdario velikim darovima i očekuje od nas da odgovorimo na te sposobnosti kojima nas je obdario, darujući nam slobodu.